samo ručnom treba. Ja ništa ne hoću. Inače ovaj auto, kako volimo je to dobro. Daj ti mi. Aj pogledamo vode i ulje. Dobra je temperatura, ima pritiska. Ajde majstore vozi. Ili od ciganička, čekaj kako ti. Upali čovjeka kura grejanje. Dajte malo i auto. Kako mi mori, brate, vidim? Jeste nožno. Tako? Zato i meni isto. Ne gledaj. Dobra je temperatura, ja gledam. Krug, da se ne vrda, samo u krug. Kako ide krva? Ko me nervira, što se tako smori, brate, mili, pa ga gura? Pa ne može na to. Kuna, ne znam, nekako se. Kako se Dobrici nije smorila? Pa nemam pojma, meni tako jadno izgleda. I meni se tako isto, tako? Ne može